Dobro večer, poštovani gledalci. Ja sam Emilija Milovanović. Vi pratite glavni dnevnik televizije Informer i na samom početku gledamo kratak pregled događaja koji su obeležili dan za nama. Sednica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija posvećena 25. godišnjici NATO agresije na Saveznu republiku Jugoslaviju, a koju je zatražila Rusija, biće održana 25. marta. Sve što je stalo u naziv pokreta Srbija protiv nasilja demantuje se svakim novim danom. Umesto poslaničke rasprave i danas na meniju ometanje i naravno nasilje. Nevladine organizacije koje se finansiraju iz inostranstva žele da na sve načine i po svaku cenu zabrane ime Aleksandra Vučića. Šef misije MMF-a u intervju za RTS kaže da se srpska ekonomija sa nedavnim globalnim udarima izborila na impresivan način. Francuski kreator Christian Dior kreirao dve haljine po skicama Angeline Aćimović, ubijene u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar. Sutra promenjivo oblačno uz povremene sunčane intervale, maksimalna temperatura do 14 stepeni. Televizija Informer postala najgledanija kablovska televizija u Srbiji. Intervju dana, Nebojša Bakarec. Poslanici Skupštine Srbije završili su rad oko 16 sati, a rasprava o izboru predsednika parlamenta nastavit će se sutra. Generalni utisci su sledeći. Sve što je stalo u naziv pokreta Srbija protiv nasilja demantovano je odavno, a demantuje se i svakim novim danom. Umesto poslaničke rasprave i danas na meniju ometanje i naravno nasilje. Da se da obrazloženje, onda će vaše... Dobro, ali onda će vaše diskusije imati veću težinu. Još niste ništa čuli. Pa, znate šta, da vam kažem, sačuvajte to, prihvatit ću svakome, ali da prvo čujemo... Dobro. Da li predstavnik predlagača, narodni poslanik Milenko Jovanov, želi da obrazloži predlog kandidata? Molim. Ko, Bindan? Morate da... Daću, evo, daću, evo, evo dajem poslaniku... Aleksiću. Poslaniku Aleksiću. Aleksiću. Aleksiću sam dao reč. Znate šta, samo da vam kažem, ako svi govorite u glas, to nema svrhe. Rekli smo na početku, dao sam reč poslaniku Aleksiću. Napadi Đilasovih sledbenika postaju sve jeziviji, pa smo prethodnih dana bili svedoci otvorenog vređanja premijerke, ne preskačeći ni jedan jedini segment od fizičkog izgleda do prava da donosi odluke. Danas su na redu nepoštovanje i ometanje u obavljanju dužnosti. Pričate o ljudima. Poštovani građani Republike Srbije, možete da vidite kako izgleda ta njihova Srbija protiv nasilja. Ovako izgleda valjda nenasilna, ovako izgleda tolerantna i pristojna Srbija. Samo siledžije i samo nasilnici. I samo tako svaki dan i svaku sednicu.
Ustane čovek, njihov narodni poslanik, i kaže sve najgore o Srbima sa Kosova i Metohije. Sve najgore o Srbima sa Kosova i Metohije. Ljudima koji Nasi. Tamo svaki dan žive. Pa vratite se na svoje svaki mesto, pa ćemo, rešit ćemo to, ali vratite se na svoje mesto. Svaki dan se pa čekajte, bore za opstanak. Nije vam tu mesto, vratite se na svoje I mesto. I ti ljudi u procentu od 90% glasaju za Aleksandra Vučića. Hoću, ali vratite pređu. Se na mesto pa da uredimo stvar. Administrativnu liniju i dođu sa svojim porodicama da glasaju za listu Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane. Pa A znam, vi ali... imate obraz. Nije vi meni ovako. Vi jednom jedinom pa reču šta tražite niste osudili na svoje mesto. Nad Srbima na Kosovu i Metohiji. Uopšte da kažete nešto o Srbima. Ovo je... Ovo je vaše ogledalo. Ovo je vaše ogledalo. Ovo je deklaracija koju je potpisala vaša stranka. Ovo je deklaracija koju je potpisala Srbija protiv nasilja, poštovani dame i gospodo, poštovani građani Republike Srbije. Ovo je deklaracija koju je potpisala Srbija protiv nasilja. Potpis njihov, potpis Aljbina Kurtija. Da Kosovo hitno postane član Evropske unije. Hitno. Ne Srbija, nego nezavisno Kosovo. Zbog toga ne smete da kažete ni jednu jedinu reč o pogromu nad srpskim narodom. Zato što će naljutiće se Šenah, naljutiće se Viola von Kramon, naljutiće se Tonino Picula. Vi ste nezavisno Kosovo već priznali i zato vas oni podržavaju da dođete na vlast. A ovde to stoji crno na belo. Stoji vaš potpis i stoji potpis Aljbina Kurtija. A imate pravo, imate sebe, dozvolite da nešto kažete o Srbima na Kosovu i Metohiji. Vi koji ste sve najlepše rekli o Aljbinu Kurtiju. Vi koji je svako od vas pojedinačno rekao da bi voleli da vide Aljbina Kurtija i čoveka kao što je Aljbin Kurti na čelu Republike Srbije. Vi se usuđujete da nešto kažete. Toliko o tome. I Vladimir Orlić pokušao je da skrene pažnju na neka od najvažnijih pitanja, pokazavši isti dokument kojim se poziva na nezavisnost takozvanog Kosova, a u čijem je dnu između ostalog i potpis Marinike Tepić. Šta je nju suštinski zasmetalo danas? Jedno važno podsjećanje, gospodine Radenoviću. Na ovaj dokument na kom se poziva da takozvano Kosovo, nezavisno Kosovo, ovaj dokument je sastavio onaj njihov šider i držao ga ponosno da ga predstavi, da takozvano njihovo nezavisno Kosovo postane članica Evropske unije. Ja znate čiji je potpis na ovom dokumentu? Pokazujem ga upravo. Ne vidi se možda, pa može i kamera to da približi. To je potpis Marinike Tepić. E, to je problem. E, to je problem. A tu se nalazi potpis i Kurti i ovih ostalih, njihovih Šidera, Šeneha i ostalih Viola von Kramon. A na red je stiglo i podsjećanje na ostale važne teme, kao što su zahtevi Đilasove opozicije da stranci budu ti koji će voditi našu zemlju, potvrdivši i tako da bi prodali i zemlju, ali i sav svoj narod na istoj. Jasno je da su ovo ljudi, i to je sada jako važno u kontekstu okolnosti u kojima Ana Brnabić dolazi na čelo Skupštine, koji su tražili da se poništi suverenitet Republike Srbije. Oni su tražili da stranci odlučuju o Srbiji, da stranci u Srbiji sude, da stranci u Srbiji presuđuju. A ja vas podsjećam, gospodine predsedavajući, da je isto to u šestoj tački ultimatuma tražila Austro-Ugarska 1914. godine. I da je naša vlada to odbila. A danas oni traže svojevoljno uplitanje stranaca na način na koji su to stranci nekada nametali. Znači, stranci su se trudili, tražili način kako da se nametnu da u Srbiji oni odlučuju. A sada po prvi put imamo političku opciju koja poziva strance da dođu u Srbiju da odlučuju. Pa je li to ono zašto su nam stari stradali? Je li to ono zašto su se borili? Je li su se borili za zemlju u kojoj će da dođu Šider, Šenah, Tonino Picula da odlučuju da li je ovako ili onako? A o razlozima za to da Đilasova opozicija priziva strane faktore na pozicijama donosilaca odluka, govorio je i naš glavni odgovorni urednik Dragan Jevučićević.
Jedina njihova politika jeste umrežavanje njihovih interesa da na silu dođu na vlast sa interesima zapadnih moćnika da uruše ovakvu državu Srbiju. Dakle, to je njihova jedina šansa i oni to dobro znaju i zato sve ovo rade. Zato je potrebno u Srbiji napraviti haos da bi se onda dovelo do toga da stranci moraju da intervenišu, a onda kad stranci intervenišu, stranci će da dovedu njih. Neće sigurno dovedu Vučića. A zbog posebnih zasluga i svakako delanja u prošlosti, vreme je bilo i za odavanje priznanja i za podelu silnih Oskara. Ja molim samo ako mogu kamere da pokažu, jer po prvi put imamo prilike uživo, mi smo to gledali na televiziji, da vidimo dobitnike Oskara. Oskar zato što je ukrao bulevar, Oskar zato što je pokrao, Oskar zato što je pokrao Trstenik, Oskar za 619 miliona evra koje je opljačkao naroda, Oskar za preletanje, Oskar za topljenje tenkova, Oskar za postavljanje granice između Srba i Srba, Oskar za valjanje u povraćki sopstvenoj. Ja čestitam dobitnicima Oskara, ali mi se čini, budući zašto ste Oskare dobili, da je bolje da ih niste dobili. Umeđu vremenu, šef misije MMF-a Donald McGettigan u intervju za RTS kaže da se srpska ekonomija sa nedavnim globalnim udarima izborila na impresivan način. Govoreći o planovima za Expo 2027. navodi da je Srbija imala mnogo javnih ulaganja i da se to poklopilo sa smanjenjem javnog duga. Inflacija se smanjuje i to je posljedica čvrste politike Narodne banke Srbije. Misija Međunarodnog monetarnog fonda, predvođena Donaldom McGettiganom, sutra sa vladom Srbije počinje razgovore o trećoj reviziji aktuelnog aranžmana. Razgovaraće o kapitalnim investicijama i o reformama u državnim preduzećima, kao što su EPS i Srbijagas. McGettigan izjavio je za RTS da se srpska ekonomija sa nedavnim globalnim udarima izborila na impresivan način. Inflacija se smanjuje i to je posljedica čvrste politike Centralne banke Srbije, ocenjuje šef misije fonda. Građanska inicijativa, organizacija koja stoji iza niza političkih subjekata u Srbiji poput Proglasa, Studenata protiv nasilja, Borbe, gde je Savo Manojlović je deo njihovog resurs centra, započela je kampanju u FERK. Držali su tribinu u Nišu gde je, kako navodi reporterka N1, centralni zahtev da se zabrani Aleksandru Vučiću da učestvuje na predstojećim izborima. A da bi poštenije bilo sledeći put, ali i na lokalnim izborima širom Srbije, pokrenuta je FERKA, zvanična kampanja za fair izbore. Početak je danas posle podne ozvaničen u Nišu. Tamo je i reporterka N1 Gordana Bjeletić. Gordana, šta je bilo u fokusu? Da, mi smo u holu Narodnog pozorišta u Nišu, ovde pored u velikoj sali i dalje traje tribina kojom građanske inicijative započinju kampanju za fair izbore u Srbiji. Međutim, kažu da neće sve ostati na priči, najavljuju akcije, najavljuju potpisivanje peticija, a danas svi učesnici tribine istakli su prvi, kako oni kažu, osnovni zahtev, formalno pozvali Aleksandra Vučića da se uzdrži od učešća u izborima u kojima formalno i nije kandidat. Svi su govornici na ovoj tribini zapravo isticali da razumiju zašto je za Srpsku naprednu stranku važno da ime predsednika države bude na tom izbornom listiću, jer je njegov rejting iznad rejtinga stranke, ali kažu da to nije ni po zakonu. Pozivaju se takođe na različite izveštaje, na istraživanja koje ukazuju na to da takva situacija na izborima zbunjuje birače, da je 40% onih koji zaista veruju da Aleksandar Vučić jeste kandidat na ovim izborima. Evo šta su rekli neki od govornika. Ni pod jednim uslovima predsednik zemlje ne bi trebalo da učestvuje na lokalnom nivou, ne bi trebalo da bude na listiću, jer to jeste konflikt interesa. Mi smo imali, i to treba otvoreno reći, imali smo primere i čini mi se da je to i stranka na vlasti pominjala da su lideri drugih stranaka pre toga u istoj funkciji bili na listiću. Mi se ni tada nismo slagali sa tim. Mislim da bi za srpsku demokratiju, kakva god je trenutno, nije baš najbolja, bilo bi dobro ako ništa drugo da se svi izbori održe istog dana. Pa da im malo barem otežamo tu njihovu migraciju građana i da onda paralelno sa tim da se borimo i na ovaj način, dakle da pokušamo čoveka da odvratimo od toga da on bude kandidat.
Fanovi Aljbina Kurtija svakodnevno napadaju predsednika Vučića zbog Kurtijeve odluke da Srbima ukine dinar. Komentarišući to što je predsednik Vučić iznašao privremeno rešenje za Srbe na Kosovo i Metohiji, kojim je olakšava podizanje primanja u dinarima, Nenad Radosavljević, urednik RTV-a Mir, negoduje. Inače, taj isti Nenad Radosavljević je 2017. o Kurtiju rekao da je blaža opcija za Srbe, te da nije radikalan i da mu se dopada. Poštanska štedionica postavila je montažne ekspoziture u neposrednoj blizini pojedinih prelaza sa Kosovom. One su namenjene stanovnicima koji primaju plate, penzije i ostale dodatke iz Srbije, što je postalo gotovo nemoguće od kako je dinar zabranjen na Kosovu. Na društvenim mrežama su počeli da se pitaju da li su kontejneri rešenje za Srbe sa Kosova. Nenad Radosavljević, urednik radiotelevizije Mir iz Leposavića, kaže za N1 da je Vučić postavio kontejnere kako bi pokazao da se brine o Srbima na Kosovu. E, ovo je njegova sekiracija. Tako što je postavio kontejnere tu, a oni koji su najugroženi, oni do toga ne mogu da dođu. Ja sam imao prilike da se razgovaram o tome sa Aljbinom Kurtijem. I on, što se tiče gašenja ove komercijalne banke, on kaže da on sa tim nije imao nikakve veze. Da je to ljudi iz Centralne banke Kosova su razgovarali sa NLB bankom, da je to dogovor za koji je Vučić inače znao. Nenad Radosavljević, analitičar i vlasnik televizije Mir u Leposaviću, smatra da je blaža opcija za Srbe da novi premijer Kosova bude Aljbin Kurti. On protežira nešto što se meni dopada. To znači da se uporedo sa svim tim povedu razgovori između kosovskih Albanaca i kosovskih Srba, odnosno između Prištine i kosovskih Srba. Što do sada nismo imali, odnosno imali smo samo na početku pre 15 godina. Neko bi mogao reći da je on prilično radikalan. On u nekoj meri jeste u nastupu na ovu skupštini radikalan i to, ali u političkim stavovima on nije radikalan. A reporterka N1 prenosi o čemu je bilo reči na tribini građanskih inicijativa u Nišu, gde su učestvovali i opozicioni aktivisti. Kao jedan od glavnih zahteva opozicije, reporterka je prenela da se i dalje ne zna tačan datum izbora, a govornici su istakli da je važno da u svim mestima izbori budu istog dana, te se oni slažu da to bude 2. jun, kako bi se izbori održali pre sezone godišnjih odmora. Da, mi smo u holu Narodnog pozorišta u Nišu, ovde pored u velikoj sali i dalje traje tribina kojom građanske inicijative započinju kampanju za fer izbore u Srbiji. Međutim, kažu da neće sve ostati na priči, najavljuju akcije, najavljuju potpisivanje peticija. Mislim da bi za srpsku demokratiju, kakva god je trenutno, nije baš najbolja, bilo bi dobro ako ništa drugo da se svi izbori održe istog dana. Da, učesnici tribine isticali su da će biti veliki izazov u ovakvim okolnostima organizovati izbore koji su fer. I dalje se ne zna tačan datum izbora. Ono što su takođe istekli jeste da je važno da u svim mestima izbori budu istog datuma. Oni se slažu sa zahtevom opozicije da to bude 2. jun, da se izbori održe pre sezone godišnjih odmora. 13. maja 2015. godine dogodila se tragedija kada je pao vojni helikopter i tu, kao i ostale tragedije, iskoristili su Đilasovci za politizaciju i napade na Vučića. Na 9. godišnicu tragedije oglasio se za N1 Jovo Tamborić iz sindikata penzionisanih vojnih lica, ali ipak u ulozi Đilasovog sindikalca. O tužilaštvu danas govore upravo oni koji su, prema rečima Vjerice Barać, 2009. uništili pravosuđe do temelja i da su svi njihovi lopovluci ništa naspram njihove reforme pravosuđa. Kad pominjemo tužilaštvo i sudstvo, građani Srbije su već 12 godina svedoci da su to otete institucije i da ne sprovode zakon u skladu sa Ustavom i u skladu sa svojim obavezama, već ispunjavaju naloge aktuelne vlasti kojima se skriva odgovornost pojedinaca po mnogim pitanjima, pa i u ovom slučaju. I to je najveći problem koji se desio za 10 godina. Sve pljačke i sve afere su vrlo mala, to je sitnica u odnosu na takozvanu reformu pravosuđa, jer mi smo dozvolili, zato što to nismo razumeli i zato što smo inače potonuli u neku potpunu letargiju, da kroz tu reformu pravosuđa se uradi ono što ona vlast nije smela da uradi. Znači, 840 ljudi otpustite u jednom danu, i to sudija, u jednom danu bez prava na žalbu i bez razloga zbog čega su otpušteni.
centru. I vi znate da se do danas tu ništa bitno nije ispravilo, niti se tu čak i može ispraviti. Kad nemate te institucije, kad nemate nezavisnu sudsku vlast, a sad je više apsolutno ne možete imati, jer je prosto temelj toga porušen. Nakon što je Olja Bećković najavila jednog od svojih gostiju, Zorana Kostića, frontmana Party Breakersa, Ćani joj odgovorio da je ne čuje, da joj čita sa usana, kao da pričaju pred svima u poverenju. Nakon ovakvog uvoda usledile su reklame, nakon čega se Ćani nije pojavio, već je napustio emisiju. Pogledajmo snimak. Zoran Kostić Ćani, frontman Party Breakersa, muzičar i pesnik. Pesnik, autor knjige poezije Ukrštene reči, koje takođe ne prodajem večeras, ali sam je kupila da bi se setila i ko je Ćani i ko sam bila ja i ko bi ja volala da budemo. Hvala što ste došli večeras ovde, iako me ne čujete. Stvarno, čitam ti s usana. Pa, kako zvuči s usana? Kao da pričamo pred svima u poverenju. Kako zvuči? Da, pričamo u poverenju, da. Pa ne znam, ali može da se titluješ. A možete da se vi premestite ovdje ili da kupite onaj aparat za slušanje? Ne, pričamo normalno, mislim, napržiš me već. Da pričamo normalno, to znači da vi počnete da se ponašate normalno i da ne vičete na nas od početka. Hvala vam, vidimo se ubrzo. Šta? I da, još jednom dobroveče u emisiji Utisak nedelje. Petar Janjatović, Filip Pejdus, Zoran Kostić Ćani je napustio emisiju. Najiskrenije, ne znam zašto je otišao i verujem da će biti prilike da vam on odgovori na to pitanje. Dakle... Sednica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija posvećena 25. godišnjici NATO agresije na Saveznu Republiku Jugoslaviju, a koju je zatražila Rusija, biće održana 25. marta, saopštio je zamenik stalnog predstavnika Rusije pri Ujedinjenim nacijama Dimitrij Poljanski. Prema njegovim rečima, zahtev Rusije je, kako se i očekivalo, izazvao bez predstavnika zapadnih zemalja, za koje je ta tema još uvek crvena linija. Ubedljiva pobjeda Vladimira Putina na izborima u Rusiji centralna je tema svih prethodnih, a po svemu sudeći biće i idućih dana. Povrh svih pokušaja napada na različite načine, narod je glasao i bez obzira na to ko kakve stavove ima po pitanju legitimiteta, njegova pobjeda na izborima je ubedljiva. Nevazmožno naših ljudi. Tam kak raz javke i na novih teritorijah, i v prigraničnih rajonah. Javka daže više, čem v celom po strani. To prosto odvet od tih ljudi. На действия, связанные с попыткой их запугать. Просто те, кто это делают, не понимают, с кем имеют дело. Но отчасти, может быть, это и хорошо, что они не понимают, потому что в этом случае, безусловно, их ждет поражение. Gostujući u našem jutarnjem programu, svoje utiske o izborima u Rusiji izneo je Mihajlo Rabrenović, stručnjak za menadžment državne uprave. Čestitke stižu sa raznih strana. To je tek početak. Za mene ovako prvi utisci su dakle da zapravo prvi utisak je koliko na sudbinu jedne zemlje može da utiče jedno vizionarsko liderstvo koje već evo određeno vreme gospodin Vladimir Putin sprovodi na delu na najvišim funkcijama i kao predsjednik države i kao premijer Rusije. I zapravo to pokazuje dakle, da kada država ima jako liderstvo, da ona može postepeno da popravlja svoj položaj i to pokazuje da zapravo da sudbina jedne zemlje nije unapred određena, ali isto tako da stvari ne mogu same da se odvijaju. Zašto to mislim? Zato što setimo se kako je bila zemlja, raspadala se za vreme Gorbačova, kako je bilo za vreme Jeljcina, koji nije imao kapacitete da upravlja, a onda vidimo dakle, jedan postepeni vaskrs kao Feniks iz pepela, polako niče jedna nova Rusija koja se vraća nekim svojim istorijskim tradicijama i korenima. Izbori u Rusiji neće biti prihvaćeni od strane Zapada, ali za ostatak sveta izbori su legitimni, govorio je za naš jutarnji program pukovnik Miroslav Španović. Svi smo mi unapred znali da ti izbori neće biti od Zapada prihvaćeni, ali treba stalno ponavljati, jer repetitio est mater studiorum, samo 20% sveta će prijaviti da ti izbori nisu legitimni, za 80% sveta ti izbori su legitimni. Ti napadi sa strane od Francuza, od
prikazivanja nelegitimnosti tih izbora u stvari je priča o sebi. Jer oni znaju kako oni to rade. Jer kako, ko je izabran uopšte u evropskim parlamentima, ko je tu legitiman predstavnik bilo koga u evropskim parlamentima, to su, što je rekao John Cannon, samo oni koje još pre 50 godina rekao izabraćemo one koji nam odgovaraju. Prema tome, činjenice o izborima u Rusiji su takve kakve jesu. Toliko je izašlo, toliko je glasalo za Putina. Mi imamo podatke čak i o tome koliko je glasalo u Beogradu za i protiv. I druge stvari, podno znamo i koji su to koji se nalaze u Beogradu od tih naših Rusa koji su došli i slične stvari. Tako da situacija je vrlo jasna i čista. Međutim, medijska imperija Zapada je ta koja se bavi time da napravi specijalne zadatke, stvaranje neophodnih zabluda kompletnom svetu. Pa to je jedna od zabluda da je odbrana bilo koji rat. Znači imaju pravo napasti bilo koga jer oni na taj način brane sebe. Drugo, da je demokratija u stvari tehnokratija. Treća, da je sloboda stvarna u stvari ropstvo. Tako da ta medijska imperija Zapada, koliko god se trudila oko toga, očigledno da u poslednje vreme, posle onolike ofanzive izmišljotina njihovih, kako će Rusi za 15 dana završiti sa Ukrajinom, to je bila njihova izmišljotina, da bi mogli posle da svom narodu objašnjavaju zašto tolika sredstva na oružanje i opremu šalju u Ukrajinu i tako da. Svoje mišljenje o Trumpu i američkom departmentu u našem jutarnjem programu izneo je Miljan Jovićević, politički analitičar, govoreći da fokus američkog budućeg predsednika treba da bude na ekonomiji i demokratiji, ali i dobrim odnosima sa Kinom i Rusijom. Ako se pozivate na demokratiju, a u istom ovaj trenutku, kao što ste naveli, želite tu čistu Ameriku, to se negde kosi sa svim načelima demokratije. Naravno, tu neće naići na podršku javnosti, s obzirom da znamo da je multikulturalno društvo Amerika, Sjedinjene Države, koliko nacija i nacionalnosti je prisutno na tom podneblju, kako su se oni naseljavali, koje je to migracioni procesi koji su bili unazad istorijski. Tako da je teško da može na taj način, ali trebao bi fokus i akcenat da mu bude svakako na jačanje nacionalne ekonomije, na zaštitu svojih granica sa migrantima, kao i na negde uspostavljanje odnosa sa Rusijom i Kinom na taj način da može da se funkcioniše. Ne treba da bude odričan i u tom nastupu kada se o tome govori da bude izričit. Treba da da šansu, iako mora da shvati geopolitičke procese, da su tehničko-tehnološki progres je zaista nametno novu tendenciju i da se iz minuta u minut stvari neke menjaju. Bolje pružiti ruku i ići u korak sa tom Kinom. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova identifikovali su IT iz Vrnjačke Banje i njegovu suprugu TT kao sumnjičene da su njen profilne društvenoj mreži iskoristili za objavu video snimka za koji navode da je u pitanju otimanje deteta od majke mimo njegove volje i to od strane srpske policije, kao i za pretnje predsedniku Republike Aleksandru Vučiću i pripadnicima policije. Povodom navedenog snimka Ministarstvo unutrašnjih poslova ističe da snimak nije nastao u Srbiji, da je preuzet sa stranih profila na društvenim mrežama i da je u pitanju još jedan u nizu napada i pretnji predsedniku Republike i pokušaj zloupotrebe i rušenja ugleda Ministarstva unutrašnjih poslova. Inicijalni snimak nastao je prošle godine i prikazuje postupak oduzimanja dece u Litvaniji. Protiv osumnjičenih će policija u saradnji sa nadležnim tužilaštvom podneti odgovarajuće prijeve. Na događaju sećanje na Angelinu prikazane su haljine 17 modnih dizajnera rađenih po skicama Angeline Aćimović, a dve je poslao i čuveni francuski kreator Christian Dior. U pitanju je deo programa koji je organizovala porodica devojčice Angeline Aćimović ubijene u masakru u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar, a koja je u znak sećanja na njihovu ćerku organizovala fondaciju koja nosi njeno ime. Programu je u Sava centru, sem porodica ubijene dece, prisustvovalo i nekoliko najbližih žrtava stradalih u masakru u Duboni i Orašju kod Mladenovca, a haljine će radi prodaje biti izložene u Sava centru, a novac od prodaje ide u humanitarne svrhe. Na severu Srbije sutra sunčano, u centralnim predelima promenjivo oblačno, a na jugu i jugoistoku biće oblačno sa kišom, na planinama i sa snegom uz postepeno razvedravanje do kraja dana. Jutarnja temperatura od 1 na severu Vojvodine do 7 na jugu Srbije, dok će maksimalna dnevna temperatura biti od 8 do 12 stepeni, u Negotinskoj krajini do 14. U Beogradu prepodne promenjivo oblačno i suvo, posle podne sunčano uz maksimalnu temperaturu do 10 stepeni.
Televizija Informer postala je najgledanija kablovska televizija u Srbiji, svakog dana nastavlja da ruši sopstvene rekorde, a prema merenjima gledanosti i to sve zahvaljujući vama. Hvala vam još jednom na ukazanom poverenju, a mi ćemo vas, kao i do sada, uvek prvi izveštavati o najnovijim i najvažnijim vestima iz zemlje i sveta. A kao što ste navikli, sledi intervju dana večeras sa mnom u studiju, gospodine Nebojša Bakarec. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, hvala vam na pozivu. Hajde da probamo da sumiramo današnji dan. Bili ste u Skupštini, videli ste sve što se tamo dešavalo sa lica mesta. Mi smo našim gledalcima pokušali da prenesemo bar delić onoga što smo smatrali da je bitno, ali kakvi su vaši utisci? Ovako, prvo moramo da se podsjetimo onoga što je bitno. A bitno je... Znači, koji je danas dan i koji je juče dan bio? Znači, juče smo obeležili i danas obeležavamo i sutra ćemo da obeležavamo dve decenije od pogroma koji su izveli Albanci nad Srbima. Znači, to je trajalo tri dana. Znači, u ovim danima bar treba da se ponašamo sa nekim pijetetom. Tačno je da danas smo u Skupštini imali tačku izbor predsjednice Skupštine, ali u Skupštini treba da se ponašamo u skladu sa ovim današnjim danom, a to je da barem mi iz Srpske napredne stranke smo pokazali pun pijetet i saosećanje sa žrtvama pogroma koje su izveli Albanci pre 20 godina. Opozicija ne samo da juče nije ni na koji način obeležila taj pogrom, nije pokazala bilo kakav pijetet i saosećanje u bilo kojoj izjavi i bilo gde na mrežama njihovoj, niti danas. Tako da je to strašno. Znači, očekuje se od vas, ako volite sopstveni narod, da pokažete to saosećanje prema žrtvama. Podsećam, Albanci su ubili najmanje 8 ljudi. Ubili su i više nego tela od mnogih ljudi nisu pronađena, jer ne mogu da budu ni pronađena. Plus, šta su sve uništili? Očistili su 6 gradova i 9 sela, iselili su oko 4000 Srba, ranili su i Roma, ranili su i povredili oko 1000 Srba i Roma. Znači, uništili su 35 pravoslavnih svetinja, crkava i manastira. I to je rezultat njihovog pogroma i očekujemo da se... Svi zajedno u Srbiji sećamo toga na dostojanstven način i tu kulturu sećanja je u poslednjih 10 i 12 godina uveo predsednik Vučić. I mi se toga držimo. E, ovi ljudi se toga ne drže. Danas u Skupštini Srbije ni reči o Kosovu i Metohiji, ni reči o pijetetu, nego ljudi odmah skočili opet da se biju i danas su glavnu stvar, kao je u reku, sami sebi kupio im Đilas Oskare. Sami sebi dodelili, nabrekli od narcizma, sami sebi dodelili Oskare. Ali dobro, porazgovarat ćemo i o tome zašto su oni, zašto im je gazda Đilas kupio lažne Oskare. Zašto im je kupio Oskare? Pazite, Đilas je sebi, dakle, dodelio Oskara, verovatno zbog toga što je u vreme dok je bio gradonačelnik Beograda zaradio, pod znacima navoda, 619 miliona evra iz budžeta Beograda. Đilas je sebi verovatno dodelio Oskara za ono strašno porodično nasilje iz 2014. kada je on napao bivšu suprugu i njene roditelje. A Mariniki je dodelio Đilas Oskara verovatno zbog one rezolucije koju je podnela 16. godine protiv Srbije, gde je optužila srpski narod za genocid. Znači, verovatno joj je zato. A Miroslavu Aleksiću je verovatno dodelio Oskara zato što je Miroslav Aleksić ponavljač, gde čuda, gle čuda, uspešno završio srednju školu i HHI jedva je završio. Zato mu je dodelio Oskara. A Đilas je verovatno onom Lazoviću dodelio Oskara zato što smo svi znamo da se Lazović valja u sobstvenoj povraćki pijan, imamo snimke te. Verovatno mu je zato dodelio Oskara. I verovatno je Đilas dodelio Oskara Ćuti zbog toga što Ćuta Jovanović glumi treznog čoveka. Nije. Znači, i tako dalje, i tako dalje. Svi su oni dobili Oskar. Verovatno je Borku Stefanoviću Đilas svom Borku dodelio zato što je Borko, kao i svaki glumac, uspešno promenio kršteno ime. Mislim, pa to rade glumci u Hollywoodu. Ali Borko ipak se odlučio da i on promeni ime, zato mu je Đilas dodelio. Znači, sramota tamo. Videli smo ih snimci, oni Oskara. Marinika čvrsto drži Oskara. Oni žive u nekom narativu, ludilu. Oni veruju
da su stvarno dobili Oscara i bili su radosni, ali ipak moram da pozdravim to što su danas bili manje agresivni, a bili su manje agresivni zato što su videli da im agresija i nasilje štete. Međutim, danas je bilo manje nasilja u Skupštini, ali je zato prošle nedelje oni isti Đilasovci su izveli nasilje na ulicama Beograda protiv aktivista Srpske napredne stranke, gde su jednu ženu izudarali u glavu od pozadi, završila je u urgentnom centru, završila je s potresom mozga i tako oni doživljavaju celu političku scenu. Znači, oni žive u nekom svom ludilu, mi treba da ih privedemo k poznaniju prava i danas smo videli da ih je Milenko Jovanov zajedno sa Vladom Orlićem, Anom Brnabić i svima drugima, i Radenović je bio sjajan predsedavajući. Znači, ubili su ih. Vratili su ih na početna podešavanja. Znači, ovi nisu znali gde će, šta će. Vidno su bili uvenuli. I ako uzmemo u obzir sve to što ste sada rekli i napade na premijerku Brnabić, po svim navodima i fizičkog izgleda i svega ostalog, i napade na aktiviste Srpske napredne stranke i sve ovo što smo videli i na ulicama, da li je zaista uopšte realno onda očekivati da će se neko setiti žrtava kojih treba da se seća naša zemlja? Pa nikada se oni, pazite, oni dok su bili na vlasti, do 2012. godine, Đilas, Bratija, Marinika, svi oni, Ponoš, kulture sećanja, to nije bilo za naše žrtve. Bilo gde, u Jasenovcu, Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj, na Kosovo i Metohiji, bila je kultura zaborava. Bila je kultura rastrbljavanja. To je bila njihova kultura koju su oni promovisali. Odricanje od ćirilice, od srpskog identiteta, znači poništavanje. Onda nije ni čudo, pa ste drugo, ti ljudi, znači Đilasovci, Đilasova koalicija. To je ekspozitura Aljbina Kurtija u Srbiji. Oni sprovode program Aljbina Kurtija ovde. Jedini ko govori nešto slično njima je Aljbin Kurti. Ali Aljbin Kurti je, setimo se, fašista i psihopata koji mrzi Srbe. Drugo, imate one snimke koji su pre par meseci izašli gdje su ljudi negirali da je on terorista. Imate snimke, mislim, iz 98. gde se Aljbin Kurti, jeste da ima dugačku kosu, ali teroristi mogu da imaju dugačku kosu, sastaje sa predstavnicima američke ambasade, ali Kurtija štite oni naoružani teroristi UČK, jer im je on bio jedan od portparola i on je učestvovao u svemu tome i nije čudo da je 2000. godine početkom Aljbin Kurti uhapšen u Srbiji i osuđen na 15 godina zatvora zbog terorizma, ljudi. Nije on osuđen, znači, ono, bez veze, nego je osuđen po pravu i pravdi. Znači, to je jedan terorista, e sad, to je njihov idol. I Đilasovci, Đilas, Marinika i svi oni govore, i Ponoš i Aleksić, oni govore isto ono što govori Kurti. Samo možemo da kažemo još gore, ali... Pazite, Kurti je ipak Albanac. A ovi šta su? Da, treba uzeti u obzir i to, ali treba uzeti u obzir i to da im svakako, još nakon onih prvih protesta je njihova popularnost, čini mi se, počela da opada, čak i kad su u pitanju oni ljudi koji su na izborima ipak birali njih. Govorilo se o fantomskim biračima, govorilo se o najrazličitijim vrstama scenarija, govorilo se o tome kako predsednik Vučić predstavlja ozbiljnu pretnju i za političku partiju, i za našu zemlju i tako dalje. I naša televizija je stvarno puno radila na tome i na prosto demantu svih tih stvari. Kakvo ponašanje očekujete u narednom periodu u Skupštini? Hoće li oni i dalje ometati rad Skupštine? Hoće li oni i dalje izazivati haose na ulicama? I na kraju krajeva, gde će to dovede? Hoće, hoće, jer oni nemaju drugog izlaza. Mislim, nešto ih, ne gura ih Srpska napredna stranka u to, to da se razumemo. Premijerka Brnabić im je ponudila ruku kao buduća predsednica Skupštine. Rekla je da možemo da smanjimo tenzije, da razgovaramo, da ona želi da razgovara i tako dalje i tako dalje. Oni su se danas njoj podsmevali. Zbog toga, između ostalog. Znači, neće oni smanjiti doživlja, jer prvo Đilas im određuje, kako bi rekao, stepen ludila. On je još tamo, setimo se, 31.12. u onom dnevniku Nove S, 23. godine, najavio da oni od ludila neće odustati, da će ovo praviti i da se mi ne zavaravamo, da će sednice normalno da izgledaju kao mi predlažemo zakone, oni predlažu amandmane i kao eto tako ne, kaže to će da izgleda sasvim drugačije i oni od tog ludila
neće odustati i ko zna šta oni još. I toga treba da se plašimo. Mislim, jesmo mi ozbiljna država. Normalan čovjek se, kako bi reklo, dvaka plaši. Ne treba da ih ignoriše. Znači, ko zna šta oni u ovoj državi mogu da urade u smislu prizivanja, oni stano prizivaju Majdan, haos na ulicama, građanski rat, jurenje po ulicama, sve je to njihov program. Dakle, ponuđena im je ruka izbori beogradski, koje su oni tražili ponovo, tražili su ih i u decembru da budu. Jel im predsednik Vučić izašao u susret? Jesu oni pismeno to tražili? Jesu sve izbore dobili, sve izbore su izgubili. Sad su ponovo tražili beogradske izbore, tražili su da ne budu 28. aprila, predsednik Vučić opet, zato što je normalno, on je predsednik svih građana. On je izašao u susret, zato što to smanjuje tenzije u Srbiji, evo, bit će izbori 2. juna. Sad im ni to ne odgovara, ja ne znam kad oni hoće izbore. 28. neće, sad ne valja ni drugi, sad im nije bitan datum, nego uslovi. Pa po tim uslovima oni već dva puta su izašli na izbore. 22. i 23. To su uglavnom poboljšani njihovi uslovi. Znači, to su njihovi uslovi do 12. godine, samo što smo mi u saradnju sa ODIR-om i OEBS-om, mi kao Srpska napredna stranka, značajno poboljšali izborne uslove, da ne zamaram sam građane. Čime? Evo samo jedan primjer. Pa smanjili smo im cenzus sa 5 na 3% da bi neko od njih ušao u Skupštinu. Jer je bolje da opozicija bude u Skupštini nego na ulici. Međutim, oni stalno hoće na ulicu zato što nemaju program. I drugo, neko, jedan deo samo zapada, ne ceo zapad, ali neko sa zapada, neka nevidljiva ruka, ih stalno gura na ulicu i gura ih u to nasilje, u ono nasilje koje su, recimo, izveli 24. decembra 23. godine, kad su potpuno bez razloga napali Skupštinu grada, spomeni kulture i vandalizovali je 3 sata. Znači, neće odustati od toga. Svesni posledica koje mogu da proizvedu takvim ponašanjem? Znate kako, impulsivna, deca su impulsivna priroda. Prirodno i mladi ljudi, to je njima... Oni su kao gomila neke dece, samo što oni nisu deca, oni su odrasli ljudi. Ali oni impulsivno idu iz greške u greške, u grešku, iz ludila u ludilo i onda ih to vuče da stalno čine novu grešku i stalno su u toj spirali nasilja i onda ne znaju kako iz toga da izađu. Oni misle da iz nasilja mogu da izađu novim nasiljem. Neće izaći. Na novim izborima, evo, još ćete pitati sigurno nešto, oni će doživeti neuspeh. Zbog čega? Jedan od ključnih razloga je, oni su pre, koliko ima mesec i po dana, to 60% građana koji su glasali za njih ne odobrava to što su oni uradili u Evropskom parlamentu. To je prvi put koji je nebitan, odmah da kažemo, jer vidimo da posledica nikakvih nema. Evropska komisija ne ferma Evropski parlament 5%. Oni su isposlovali antisrpsku rezoluciju u Evropskom parlamentu gde su tražili sankcije protiv sopstvene zemlje. Konkretno, tražili su da Evropska unija više ne ulaže u one fondove IPA, IPARD i tako dalje, da sve to se zaustavi i da kazne Srbiju time kao da kazne Vučića. Mislim, i šta bi od te njihove posete, jer Evropska komisija nešto uradila, nije, niti će. Imamo izveštaj ODIR-a koji je jako pozitivan po našu zemlju, hvali RIK, hvali ove izbore. Imamo s vama 25 preporuka, najmanje do sada. 3 su već implementirane. 3, danas kad govorimo 3, i radi se i dalje. Evo, imali ste opširno saopštenje Ane Brnabić sa sednice radne grupe za implementaciju preporuka ODIR-a. Znači, mi radimo na tome. Ali građani su izuzetno ljuti na njih, gnevni zbog toga što su uradili protiv svoje sopstvene zemlje u Evropskom parlamentu. Pazite, vi da tražite sankcije protiv sopstvene zemlje, zbog čega? Zato što ste izgubili na izborima koje ste vi tražili. I šta će raditi kada ponovo budu izgubili na ovim izborima koji slede? Oni će već, jer sad su, još nisu, vidimo, krenuli u kampanju, što, mislim, nema veze. Dakle, izbori nisu... nisu još formalno raspisane i raspisat će ih predsednica Skupštine, ali je kampanja poznata. Poznat je datum. Jer to je datum koji su oni tražili. Znači, oni će već kroz par nedelja, kad krene formalno kampanja, krenuti opet da kukaju kako nešto... To je ovo laži o fantomskim biračima, o preseljenju, da izborni uslovi su
gotovo idealni. Izborni uslovi u Srbiji su bolji nego u 90% zemalja Evropske unije. Znači, Srbija je dobila manje preporuka ODIR-a. ODIR daje preporuke Nemačkoj, daje preporuke Češkoj, Slovačkoj, Francuskoj, koje god hoćete zemlje. On prati izbore u svim tim zemljama. To je kancelarija OEBS-a, ljudska prava i praćenje izbora. Znači, mi smo dobili manje preporuka da sprovedemo nego, recimo, Nemačka, gde imate grdne probleme. U Nemačkoj se otvoreno propagira njihove ove tri stranke na vlasti, Semafor koalicija, da se birači sele i studenti iz onih gradova gde ovi već imaju obezbeđenu popularnost na istok Nemačke, gde ovaj AfD je najpopularniji. Dakle, vidimo u Nemačkoj preseljenje bilača potpuno regularno. I samo jedan primer da vam iznesem njihovog ludila. Znači, Marinika i Đilas su juče, prekjuče, pre neki dan, lansirali onu laž kao snimak neki, gde neki čovek, koliko znam, iz, koji je se preseljavao iz Male Krsne, koja je kod Požarevca u Kaluđericu, daje neku izjavu, nešto. Utvrđeno je, to je Ana Brnabić juče pokazala. Taj čovek je ucenjen, oni su saznali nekako da je on menio adresu. On uopšte nije učestvovao na izborima u decembru. Dakle, nije im uticaj na... on je potpisao izjavu u policiji. Prvo, da nije glasao na izborima i drugo, da su ga oni ucenjivali na različite načine da će, ne znam, da mu oduzmu decu. Znate, ima ljudi koji su lakoverni, možda čovek... nije upućen šta oni mogu, šta ne, pa su ga snimili i ucenili ga i on je tu izjavu dao u policiji. Dakle, to oni rade. Znači, čovek je regularno promenio adresu, ima pravo na to, ali nije učestvovao na izborima. A mnogi kritikuju predsednika Vučića zbog toga što možda ne reaguje dovoljno oštro. Šta mislite o tome? Ne, to je pogrešno. Drugo, već sam, moraju ljudi da shvate. Predsednik Vučić je predsednik svih građana. Prvo, jedna od glavnih uloga predsednika Vučića je da ako postoje neke napetosti u društvu, da ih on smanjuje. I drugo, imamo one iskustva iz prošlosti, iz vladavine, recimo Miloševića 90-ih godina, gde je on mislio da može da se inati, da može nekom čvrstom rukom, da može da neke stvari rade koje ne treba. Ne, bolje je mekom rukom, bolje je da budeš predsednik svih građana, bolje je da nudiš kompromis stalno i to će građani da cene. Pazite, za Srpska napredna stranka, to je jedan od razloga to što radi predsednik Vučić, ima podršku u svom biračkom telu 60% žena. Zato što žene cene mir, žene cene stabilnost, žene cene sigurnost, nisu sklone bilo kakvom avanturizmu. Dakle, i to je uloga predsednika Vučića. Setimo se, znači, evo, najbolji primer je to napad na Skupštinu grada. Znači, to je sjajno što naša policija se samo branila. Znači, oni su mogli da izlete s polja, da izlete iz gradske skupštine. Ne, oni su samo branili da ovi ne zauzmu instituciju jednu. Branili su tu instituciju, branili su sebe. Povređeno je 8 policajaca. I na kraju, kad su se ovi malo raščistili, onda je policija raščistila sve, jer to ne može beskonačno da traje. Ali je to jako dobro, a za, mislim, to je bolje. Dakle, zaista je bolje, recimo, nego u evropskim zemljama, gde policije, znači naša policija prema našim građanima postupa kao majka. To treba da se ceni. A u zapadnoevropskim zemljama, kao te svetle demokratije na koju se ugledaju Đilas i Marinika, recimo, to imamo primere iz COVID onog perioda u Holandiji, gde su bili protesti u centru Amsterdama u jednom parku, gde vi vidite odrede policije, znači onog izgledaju kao svemirci zaštićeni. Holandski policajci imaju neke pendreke od 80 cm i imate silne fotografije gde petorica policajaca tuku demonstranta koji leži već na zemlji. On je ćelav, pa mu se vidi da mu je pendrek pocepao glavu. Znači, curi mu krv iz glave, a za nogu, znači na zemlji je, ga grize pas za butinu, koja je krvava. I petorica holandskih policajaca ga tuku. Drugo, holandski policajci te demonstracije razbijaju konjima. Oni uđu u masu, odnosno, ako je negde gušće, gaze demonstrante konjima. U Americi, američka policija
upotrebljava zvučno oružje koje oštećuje bubne opne. To je uveo još Obama. Znači, gaze ljude odma pucaju u njih. U Francuskoj za vreme protesta žutih prsluka 20 ljudi je ostalo bez jednog oka zato što ih je pogodila patrona ovog suzavca ili gumeni metak u oko. 20 ljudi je izgubilo oko u Francuskoj. Tako se postupa kao u demokratiji. A ovde kao tiranin Vučić, šta radi kao majka? Znači, predsednik svih građana postupa onako kako je najbolje za Srbiju. I upravo govoreći o tom delu opozicije, koji je kritikovao, moram ponovo da kažem, i aktiviste Srpske napredne stranke i mnoge poteze koje je generalno stranka imala, u poslednje vreme smo svedoci sve više, naravno, i snimaka i materijala koji dokazuje da oni rade upravo sve to isto, misleći na stranačke aktivnosti, misleći na izborne aktivnosti od vrata do vrata i tako dalje, pozivanja telefonom. Je li to sad možda samo demantuju sami sebe ili je to možda ipak ajde da probamo ovo kad vidimo da provereno radi? Ne samo to, nego to su dvostruki standardi. Dakle, oni i sada, jeste da to slabo rade, oni sada su i da, znači opozicija ide u kampanju od vrata do vrata. Samo mi njima ne pravimo problem, zato što je to nenormalno praviti bilo kome problem. Kampanja od vrata do vrata je unazad se sprovodi svuda u svetu i u zemljama zapadne demokratije 70, 80 ili godin, znači decenijama, pola veka. Znači nikakvog, nego su dvostruki standardi tu. Znači zato što oni misle, jedan od razloga je oni misle da su elita. Znači njima je to dozvoljeno, nama nije dozvoljeno jer smo mi krezubi sendvičari. Dakle, nije nama dozvoljeno da vodimo kampanju od vrata do vrata, a njima jeste. Drugo, dvostruki standard. Oni osporavaju pravo predsedniku Vučiću da bude nosilac lista. Bilo gde. Tadiću do 12. godine, Boris Tadić, dakle tadašnji predsednik Srbije, je bio od 4. do 12. godine nosilac svih lista vladajuće demokratske stranke u pokrajini, na lokalu, u gradovima, opštinama i u Republici. Tadić nikad nije bio kandidat za poslanika, od 4. naravno do 12. godine, niti je bio kandidat za odbornik i bio nosilac svih lista. Dakle, on je mogao to da radi, a krezubi sendvičar Vučić ne sme da bude nosilac svih lista. I evo, malo pre sad napolju sam... Neko od vaših kolega je pratio televiziju N1. Oni su upravo imali neku tribinu, negde izveštavaju pola sata o tome kako ovi drobe tamo iz Proglasa, kako je to protivzakonito. Ne. Evo, imali smo slučaj upravo potpredsednika Demokratske stranke Srbije, ove nove, Marsenića, koji je priznao da je to po zakonu, da barem oni ne mogu to da nam prebacuju, zato što je od uvek to bilo. I Koštunica je bio nosilac svih lista i drugi lideri. I tako je od uvek, pa može i Vučić. I rekao je Marsenić, to je po zakonu. I taj zakon, da to Tadić može da bude, sve su upravo doneli oni žuti, Đilas, Marinika, Tadić i svi oni. Oni su doneli taj zakon. I izbori će po njihovoj želji biti raspisani. Očekujemo da vidimo kako će ti rezultati proći, da vidimo naravno da li će nakon tih izbora... Biće teška borba zato što naravno da ćemo mi pobediti i mislim u još ubedljivije. Naravno, beogradski su izbori, ali ovo će biti izbori, biti ili ne biti, jer oni njihovo nasilje, pazite, do 2. juna imamo još mnogo. Ko zna šta će sve da izmisle, šta će sve da iskonstruišu, sa kakvim novim napadima na žene, jer ja to ljude hoću da podsjetim. Znači, Đilasovci u ovoj kampanji i u ovom narativu vi ne smete da idete u kampanju od vrata do vrata. Oni pre svega napadaju naše žene. Znači, po pravilu, ko to zna? Znači, pravilo je da se u kampanju od vrata do vrata idu jedan muškarac i jedna žena, nikako dva muškarca, a mogu i dve žene. Dakle, najveći broj naših aktivistkinja koje veruju u to ide tamo. I onda kad ih napadnu, oni u stvari napadaju žene. Samo da to podsjetim, to nije usamljen slučaj. U prošloj kampanji, 23. godine, bilo je 12 napada, ali to je napadnuto oko 20 do 30 žena u 12 incidenata koji su bili u toj kampanji 23. godine. Ali ni to nije usamljen slučaj, zato što od 18. godine, kad se Đilas vratio u politiku, a Đilasovci, pretpostavljeno, imamo dokaze jer su neki uhapšeni,
su 80 puta napali, uništili prostorije Srpske napredne stranke. I u tim prostorijama, po pravilu, najviše rade aktivistkinje i žene iz Srpske napredne stranke. Dakle, oni kad unište neke prostorije, kad ih napadnu, najviše trpe žene iz Srpske napredne stranke. Znači, mi ko zna šta još možemo da očekujemo od tih ludaka u vezi napada na žene, u vezi njihovog antisrpstva. Ja bih voleo da oni konačno istupe, i mada to je beogradska kampanja, i da oni potpišu, jer oni su u stvari u koaliciji sa Aljbinom Kurtijem. Možda da kandiduju sad Aljbina Kurtija za gradonačelnika Beograda. Ništa ne bi iznenadilo i mislim da to već samo po sebi govori dovoljno. Puno vam hvala što ste izdvojili vreme za večerašnje gostovanje na našoj televiziji. Poštovani gledalci, pratili ste intervju dana. Za sam kraj još jednom slede najvažnije vesti, nakon toga predstavanje i emisija Info veče sa kolegom Igorom Ćučićem. Doviđenja. Sednica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija posvećena 25. godišnjici NATO agresije na Saveznu Republiku Jugoslaviju, a koju je zatražila Rusija, biće održana 25. marta. Sve što je stalo u naziv pokreta Srbija protiv nasilja demantuje se svakim novim danom. Umesto poslaničke rasprave i danas na meniju ometanje i naravno nasilje. Nevladine organizacije koje se finansiraju iz inostranstva žele da na sve načine i po svaku cenu zabrane ime Aleksandra Vučića. Šef misije MMF-a u intervju za RTS kaže da se srpska ekonomija sa nedavnim globalnim udarima izborila na impresivan način. Francuski kreator Christian Dior kreirao dve haljine po skicama Angeline Aćimović, ubijene u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar. Sutra promenjivo oblačno uz povremene sunčane intervale, maksimalna temperatura do 14 stepeni. Televizija Informer postala najgledanija kablovska televizija u Srbiji.